Ajte vi u drugu sobu, ne mogu vas više gledat. Kada me prebaci. Ok, ready? Sound Pajković radio frizuru, alo, da izdeš ekipu. Da. Panjkela radio frizuru, pogledajte. Jebote. Kako tako brzo? Kako se tako brzo udobi? To mi nikad neće biti, ali vidi ovo. Baš se ono mega brzo udobi, džabe meni frizura. Zavisi ako izađem napolje. Gle. Glava mi se udubila već od slušalice. Legit. Sound microphone activated. Da, tu sam Vidio najgore sam neki odigrao. butterfly, ono malo Ćao ekipa. tvoje. Da uzeo sam inventori neki jebot. A slušaj sinoć kad sam Samo ušao nož na nije stream, moj, samo znači. nož nije moj. Kad sam Jesi ti vidio da- opet menjao onu fliparu? Jes, Rubija. Jes. Šta je Ne, sad ne, uz? Rubi. Aha. Da, Rubi ne može. Sinoć kad sam ušao na stream, znači kad sam Microphone muted. Aleksa, hvala ti puno na 100 eliksira.